Imao sam strašnog pekla, bio je pravi đavo. Na kiši i na vetru uvek je stajao pravo. Uvek je stajao pravo. Diže se strašna graja u našoj kući uvek. Bilo je dobrih jaja. Imao sam strašnog pekla. Ovo je tačno. Javite moment. Izvoli, sestro slatka. Žika Pavlović. Srce puca za nekim grubijama. Kako suzme. Ja sam fizioterapeut. Ja nisam Žika Pavlović. Ali ja imam nalog. Ne bez kako i na guske. Ama to je greška, be, pobratime. To je neka greška. Čurke, čim je bilo neke šanse. Joj! Čuti be! Joj! Šika, šta ti to radila sa muškarci? Ti načisto propala. Pomagaj, sestra slatka, joj. Šta je to njemu radila? Šta mu radila? Ja njega masirala. Toliko za danas sutra u isto vreme. Nemo pobrati neko Boga te molim. Sad mi je sve u redu. Kako vi kažete, gospođo, doviđenja. Jeli, otkud ti ovdje? Gde ti sekla vene? Gde sekla vene? Zašto htela obesiti o krivo drvo? Šta obesiti? Jadni moj Šika, jadni. Ti htela umreti za mene. Pa zašto nisi javila, ja bi prvi avion i došla. Ko je bre teo da umre? Je, Šika. Ja znam da ti tvrdoglava, da ništa ne popustiti i ništa ne priznati, a meni Hermilan sve kazala. Kazala da ti htela ubiti svoj život 3 puta. A to ti Hermilan kazala? Jeste, na međunarodni telefon. Mamicu mu ja reću. Jo, nemoj ljutiti, Šika, nemoj. On tebi želi ti sve, Serkud. Mi sad lepo udati, pa lepo šipeti. Ja tebe čuvati ko mali beba, joj.